Wie der Monat. Jači pas, strava je! Šta pipkate? Moram da im kažu na početku. Neka čuju treneri ovaj, šta treba da pričaju za to. Jedni drugi te čuju baš. Ne, čuje kamera, gledat će posle. Ajmo ga da, ajmo ga da! Tvoja. Bravo, Lađo. Vidi Gošu, opa. Bravo, Gošo, izašao je. Ili su pre 2-3 dana tu poraste? Da. Pre 2 dana poraste, centi ne pa nije. Bravo, Serginho. Hođule. Dače i Bogdan nisu. Ovaj počeo. Samo dve imaju. Nisu. Ešete, nazi mi samo kameru. Kiraj se, ovo je kraj gde se ne kraje. Bravo, Lađo. Rekom. Ja mislim 25, ali nešto juče mi se čini kao da su bile 20, 21, 22. Prekidim. Nešto mi se sve, kao da nije bilo 25. Bravo, Sigmi. Grupa da bude 3-0-0. Verovatno. Teško idu golovi, ja? A joj, mislim da je težak teren, katastrofa. Bravo, Gi. A? Velika trava. Da, da, težak teren, stvarno, da igra. Ne znam da igra je bolje. Mislim da su ih juče prekričio malo Đule. Da ugaze malo, da probaju travu, da probaju pas, da probaju šut. Ne znam. Došao. Au. Au. Dobre. Opa. Dobre. Dobre, kad budu spustili loptu do jaja. Nekad neke i gube, ali ako pobedi nas, ne bude gedur. Znaš? Je li ima opšet? Ima? Ima, ima. Ajme, Stefan.
trave, kapiraš? Da, da. Naša, ovi su pola devet, B. Pogledamo. Pogledamo. Bravo, Siki. Bravo, Beaki. Zadnji si. Kako ne znaju ovi treneri. Bravo, Fičko. Bravo, bravo, ovu trojicu ide bravo. Onda se da kažu odloži, da širi. U trč, prođi za leđa. Biće bravo. Bravo, Sreki. Ko je flip, drugi, da? Gužva. Da. Tako, Fičko, ajmo. Ovo je dobro. A ne. Tu je Stefi. Bravo, Stefi, bravo! Ovo je bila dobra lopta. Dobro. Stigo je Stefi? Stigo, ali teško mi je više u tanjevi mnogi kutrči, stvarno. Baš je teško zivio. Uspori mi 50%. Jesi, stvarno, ne, budi ono mislim. Ne možda sad očekaš ti od njih nešto više. Tu si uspori. Dobro, to važi za ove druge. Bravo. Dobro, šut na gol. Bravo, Ugara, bravo. Leva. On kaže se ne krade. Ne krade se u ovom kraju. Išao sam gore da vidim, ima gore mesto za snimanje. Nego pravi se. Ne znam da će pustiti gore. Druže, dole ti je trulo, poginut ćeš, ne vidiš gore. Pušta, pušta ona žena. Pušta gore, a? Da, pušta ona gore. Krevi se ko nekako mali igrač. Znam, brate, koliko sigurno godi. E, izgleda dobra platforma. A, izgleda. Ovo 50 godina nije ofarbano ništa, ne je promenjeno. Znaš šta ćemo posle, Boki? Tamo na onu, iza. Bravo! Ugara! Evo ga! Bravo! Tamo. Mi ćemo funkciju za leđe. Gleda ona platforma gore. Da. Ali ona je bila bre nešto isto razvaljena. Pa, brate, izdržat će nas dvojicu. Ha? Trojicu. Jer ne vredi ovo od sunca, sad je što kažeš već. A to vidi gore sunce, znaš. Šta nam treba, ne tvoj kišobraz? Gdje ti kišobraz? Pored. Ja rekao ga nije podno, a? Ugo se njegovim kickboks. Nema veze. Ušla. Kula sam, da? Da, da. Samo ni treća, ne? Ajmo, Gi! Ajmo, Gi! Još! Bravo, Gješa, bravo! Do kraja! Bravo, Ugaro! Ajmo, Simi! Ajde, Đule! Ja, bravo, momci! Serhi zadnji sad. Deseti minut. Deseti minut. Bravo. Bravo, ajmo, prati! Sve, na terenu,
Kuzas. Ej. Dvojica su bili uzeli bi mu. Bravo, Simi. Većina djeca, ja mislim, Žarkova. Prešla, znaš? Kako je Žarkova? Imaju li u Železniku, imaju li Šupo Majstri, imaju li imaju pačka? A Železnik to dostao je i u Šupo. Ajde, Bogi, probaj. Evo ga. Bravo, bravo, Bogi! Dobro, da, da, da. Dok prođe ta tranzicija. To nam je tako prvo. Naravno, gdje je. Bravo, Gara! Bravo, Gi! Laki! Evo, sad će. Dobro, bravo, Sergij! Laki! Tako je! Dobre! Bravo, momci! Niski golovi, za ovo je okej. Okay. Da. Ko ima dobre trmoštenake, onda mu ne fali visina. Ima da skoči. Zavi nekom visina koja imaš da skoči. Da, da. Bravo. Kao možeš novine da izvučiš. Kao možeš novine da mu izvučiš. Golmani. To, 72-3. Golmani, 182-3, već možda super ligu igra. Mora da je preko 180, mora. Mora, mora sam preko 180, ali... Bar 183. A to sad dalje stiže, pa gotovo da ne mogu znači. Da, kad pogledaš, svi su 1,84, 1,87, 1,91. Gledao sam pre neki dan, evo ga. Ja, bravo! Bravo! Imam te ovih onih 5-6, svi su vrate visoki što kažeš. Nisam s koligom ti ne da da braniš ispod 180. Vidiš. Dobro. Ovo je moj drugar odličan, mali, da te goma boli glava, ali... A dobar je za futsal. Pali mu 2-3 i to je to. Pa je realno da niko neće ga uzmati. Ne. Gledaj se, pusti ovo za minut, koji? 15-20.
Može da igra zonu. Da, dobro. Dobro, može i srpsko da mi se bavati. Pa može neki uđe. Bravo. Bole. Lepše vam je ovdje da gledam. Evo tu popis. To ne stojite li? Evo ga Dragančica. E, nema korne? To nema, je. To je bio neki faul još to. Janko, ustavi gore! Možda mi odavde ne vidimo liniju. Ustavi! Lepo bolo. Da. Dobro bilo. Bravo, Andri! Mlađi imao si Simija. To. Bravo, Fičko! Bravo, Fičo! Jedan izdrači u ATP! Mane! Druga! Bravo. Minuto. 19 minutos.